dolaze, to je prosto neverovatno šta su sve ti ljudi bili u stanju, pa vi vidite da mi nismo mogli, Japanci ili kogod je probao da napravi replike piramide, nije uspeo. Vi imate tamo u 3 dimenzije uklopljene stene koje su savršeno obrađene da vi ne možete žile da gurnete između njih. Čime? Oni su ono vreme imali samo bakarnje. Kako je bilo moguće one stene od nekoliko, čak do 12 tona, da vi nju iskležete, imate na ovim televizijama,